Leto je uveliko u toku, a ukoliko još uvek niste otišli na odmor, dajemo vam nekoliko saveta kako da provedete ovaj vikend u Srbiji. Vodimo vas sad u Beograd, Novi Sad i Užice. U glavnom gradu je Sofija Ostojić. Sofija, koji je tvoj savet? Kako da se razonodimo ovog vikenda? Da se penje. Penje se. Opa! Bravo! Mislim da je dosta. Mogu dole, polako. Hvala kolega. Miro, moj savjet je očigledan, ali mogu reći da je ovo jedan zabavan, pun adrenalina i pre svega bezbedan savjet kako da provedete vikend. To je definitivno veštačka stena. Videli ste da nije ništa strašno, u pitanju je poprilična visina. Zašto Beograđani toliko vole da dođu ovde i bave se ovim, reći na moj današnji sagovornik? Dobar dan, hvala što govorite za 150 minuta. U čemu je čar veštačke stene, pored ovoga što sam ja sada rekla? Pa, pre svega lepa priroda, lep ambijent, mir, tišina i plus sport, adrenalin. Kažem adrenalin, ali mada je to olimpijski sport, sad postao sportsko penjanje. Nije teško, nije strašno, ima 10 laganih staza za početnike, tako da mogu birati po izboru svak prema svojoj težini. Ko najčešće dolazi i od kog uzrasta u stvari možemo doći i početi da se bavimo ovim i rekreativno, ali i sportski? Pa najlakša staza je namenjena za decu od 4, 5, 6 godina pa naviše. Tako da nije, i što se tiče težine, isto nije bitno koja je težina. Tako da mogu da biraju koji hoće stazu. Ako se ne varam, ovaj kanap koji mene drži trenutno može da iznese i do 2 tone. Da, 2,5 tone, pojas, karabineri, uže, seja testirana, 2,5 tone. Tako da je bezbedan sport. Znači imaju 3 stvari koje se ispoštuju i to je to. Ja se sada nisam okliznula, ali verujem da se i to dešava. Da li se ljudi uspaniče, kako reaguju? Pa ovo penjanje je to što znači osiguranje sa vrha. U svakom trenutku kad se pusti, uže drži. Tako da nema propadanja, malo se stegne, recimo pola metra stezanje užeta i to je to. Kada prelazimo sa ove lakše na težu prepreku, da li vi procenite kada je taj trenutak ili možemo sami da probamo? Pa recimo ovu prvu stazu skoro svi popenju. Prvu, drugu, treću stazu, treća staza već se odabira. Tako da im 5-6 staza može normalno svi da popenju sa malo kondicija. Ako se ne varam, ovo je natkriveno i zato sada čekamo da padne kiša, ali ipak možemo da se penjemo do gore. Pa da, ova je strana totalno pokrivena i po kiši, samo da ne duva jak vetar, može se penje. Ukoliko duva vetar, ne možemo da se penjemo, ali tako? Pa za sad ne, dok se napravi stena unutra, tako da će onda moći unutra se penje. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Eto, Beograđani, mislim da je ovo jedan lep predlog i za vikend, ali i za neke radne dane posle posla, što da ne da se malo opustite, mala doza adrenalina, ovo može naravno da radi i cela porodica, možda i sa prijateljima. A na Novosadskom štrandu, jednom od najpoznatijih plaža, moja koleginica Milica Ćirović, pa da poslušamo šta to ona ima da nam predloži za predstojeći vikend. Tako je, Sofija, za sve one posetioce koji su trenutno u Novom Sadu i Vojvodini, naš predlog je, pored Exit festivala, naravno, koji je u toku, da dođu preko dana ovde, kao što si rekla, na najpoznatiju novosadsku plažu Štrand, a dok su na plaži, oni mogu i da iznajme knjigu i da je čitaju, naravno, nakon kupanja u Dunavu. A da li Novosađani čitaju i šta to čitaju, pitamo moju sagovornicu Anđelinu. Anđelina, dobar dan, pre svega, hvala ti što govoriš za 150 minuta. Evo da nam odgovoriš, ima li ovde posetilaca, dolaze li, čitaju li Novosađani? Pre svega, dobar dan vama i vašim gledalcima. Pa da, čitaju, kao što ste rekli, tokom celog dana su građani i naravno svi građani mogu da iznajme knjige i da ih čitaju tokom celog dana na plaži. Ova biblioteka na Štrandu uspešno postoji već 15 godina unazad i dnevno je poseti između 20 i 30 korisnika. S obzirom da radi i tokom vikenda, vikendom je naravno taj broj nešto veći. Imamo taj deo za naše najmlađe i deo za odrasle i deca obično dođu i igraju se sa svojim vršnjacima, čitaju, boje, crtaju, predstavljaju slikovnice i čak imamo i nešto od nekakvih društvenih igara. Da, malo pre uključenja si nam rekla da zapravo da se biblioteci knjigama najviše obraduju deca, je li to istina? Tako je, to je istina i jako nam je drago zbog toga jer deca, s obzirom da su na raspustu, cilj nam je da ih podstaknemo što više na čitanje. I da oni tu, naravno, da znaju da mogu da borave i da dođu tu sa svojim bakama, dekama, mamama, tatama i sa svojim
drugarima, tako da oni uglavnom borave u biblioteci i čitaju, dok odrasli uglavnom iznajmljuju knjige i uživaju tokom celog dana na plaži. I za kraj nam reci samo neki tvoj predlog, šta da čitamo u toku ovog letnjeg perioda na plaži? Pa eto, moj predlog bi bio možda Orhan Pamuk, bilo šta od tog velikog pisca ili, na primjer, od Harukija Murakamija. Odlično, hvala ti puno. Poslušat ćemo tvoje predloge. Evo, čuli ste šta je rekla moja sagovornica i dala vam je predloge šta možete da čitate na plaži u toku letnjeg perioda. A mi smo pitali i Novosađane šta oni čitaju na plaži, pa hajde da ih čujemo. Za plažu treba nešto opuštajuće. Nešto, ako uopšte neko čita, jer toliko ima tamo drugih događaja da ne znam, ko čita na plaži, to možda ranije bilo. Čitam na plaži. Trenutno sam pročitala Tri mračne krune i jako mi se svidela priča i sad ću da čitam drugi deo na plaži. Čitam inače, ali sad nisam čitao jedno godinu dana. Čitam, ne znam, ili biznis knjige ili neke romane, ako mi se čita da odmorim malo od biznis knjige i to je to. Pa, pravo ti kažem, ne čitam ništa. Ne vidim dobro i onda šta da čitam. A pre sam čitao romane, tako. Evo, čuli smo šta su rekli i Novosađani. Predlog za sve posetioce Novog Sada i Vojvodine je Štrand i naravno Exit Festival. A ukoliko se nalazite u južnim delovima naše zemlje, tačnije na jugozapadu, moj kolega, pa mogu slobodno da kažem i sugrađanin Svetomir, se nalazi na jednoj lepoj lokaciji u prirodi blizu Užica, pa ćemo od njega da čujemo šta to možemo da radimo u tom Užičkom, odnosno Zlatiborskom okrugu. U tvom, Milice, Zlatiborskom okrugu i u tvom Užicu, možemo tako da kažemo. Mi se nalazimo ovde ispred pećine, Potpećke pećine. Zapravo nismo mogli da uđemo u pećinu jer tamo nema nikakvog signala, ni telefonskog, ni internet signala. Dakle, pećinski uslovi vladaju. Sa nama je Željko, inače turistički vodič koji će se turiste, koji evo i u ovom trenutku pristižu polako, uputiti šta je to što, zbog čega je ova pećina karakteristična i zašto da dođu svi ovde da je obiđu. Dobar dan, dobrodošli u Potpećku pećinu. Potpećka pećina se nalazi u selu koje nosi ime Potpeć. To selo pripada opštini Užice. Potpećka pećina ima najviši pećinski otvor na Balkanskom poluostrvu. 50 metara je visok. U okviru same Potpećke pećine imamo preko 700 stepenika, a staza unutar Potpećke pećine je 555 metara dugačka. Potpećka pećina se sastoji iz dve pećine, i gornje pećine i donje pećine. U donjoj pećini imamo Pećinsko jezero. Iz tog Pećinskog jezera ističe Pećinska reka koja nosi ime Petnica. Sama gornja Potpećka pećina koju turisti posećuju se sastoji iz dve pećine, iz stare pećine i nove pećine gde su prokopani prolazi 70. godina prošlog veka i gde su drugačiji prirodni uslovi, o čemu ću kasnije da kažem. U okviru stare pećine turisti kada uđu unutra mogu pogledati Pećinski otvor koji oblik ima mamuta. Mamut je simbol Potpećke pećine. Zatim, u okviru stare Potpećke pećine imamo dvoranu Zmajeva. U toj dvorani Zmajeva imamo jednu legendarnu priču. Nekada u dalekoj prošlosti tu se nalazi izvor lekovite vode koja je pomagala ljudima. Dva zmaja su čuvala i štitila tu vodu da je ne potreše ljudi kojima ne treba, ali se jednog dana izvor vode nestao, iz kog razloga su se dva zmaja ukamenila i ostaće ukamenjena sve do trenutka dok se izvor vode ponovo ne pojavi, a to će se svakako desiti jednog trenutka i ta dva zmaja će ponovo da ožive. Ali nećemo da kažemo o čemu se radi, ostatak će priče da čuju svi oni koji dođu ovde u pećinu. U pećini, pećina, šta je još karakteristično za ovu pećinu? Imamo novi deo pećine koji je potpuno drugačiji od starog dela pećine. U novom delu Potpećke pećine su drugačiji prirodni uslovi. Tokom čitave godine temperatura je između 9 i 9,5 stepeni Celzijusa. Zatim sastav vazduha je drugačiji, ima mnogo više kiselnika. Napolju kiselnik zauzima između 19 i 21% sastava vazduha, unutar novog dela između 31 i 33%, tako da smo dobili uslove slične uslovima u hiperbaričnoj komori. Koliko je ispitano od prilike ove pećine? Koliko može da se uđe u nju? Znači, ovaj deo unutarnjeg dela, oko 200-300 metara unutrašnje staze, to je ispitano. To se uglavnom sve i posvećuje. Napravljena je staza između 1978. i 1982. Pećina je počela radi 1984. godine. I mi samo recite koliko ljudi godišnje poseti ovu pećinu? Potpećku pećinu godišnje poseti između 8 i 10 hiljada posetilaca.
I evo, posetioci su tu, čekaju i vas. Hvala mnogo, Željko. Čuli ste naš predlog je dakle, da dođete ovde u Užički kraj, da obiđete mnogo toga, ali između ostalog ovde da posetite i Potpećku pećinu, selo Zlakuca je tu nadomak Potpeća, da to je jedna zajednička celina, tu vas očekuju Grnčari i u svakom slučaju uz onaj lagani odmor koji su preporučile Milica i Sofija. Ja vam predlažem jedan nešto aktivniji, da obilazite čitavu zapadnu Srbiju, a ovde mnogo toga ima da se obiđete. Toliko ispred Potpećke pećine. Hvala ti, Svetomire.